Milana Kulić se vratila u zadrugu 3 da napravi bebu sa bivšim verenikom Lazarom Čolićem Zolom. Ona je pre 10 dana diskvalifikovana iz zadruge zbog agresivnog ponašanja, ali je u subotu uveče ponovo ušla u šou. Kulićeva je rešila da se pomiri sa Zolom i ponovo ostane trudna, jer je ubeđena da će tako pobediti u najskupljem domaćem realitiju. Miljana je shvatila da posle raskida sa Zolom više nije bila u centru pažnje u zadruzi. Primetila je da su gledaocima najinteresantnije njihove svađe i pomirenja, pa je zato sada promenila taktiku. U reality se vratila sa paklenim planom da se pomiri sa bivšim i s njim što pre napravi dete. Svesna je da će joj trudnoća obezbediti sigurno mesto u finalu, priča izvor blizak porodici Kulić i nastavlja. Pored plana za pobedu, Miljana ima i lične razloge da se osveti Zoli. Da nije bilo nje, on ne bi ni ušao u zadrugu, gde zarađuje čak 6.000 evra nedeljno. Zato će ga Miljana iskoristiti za svoju priču, a planira i da Marku Miljkoviću vrati milo za drago. On je najveći krivac što je nedavno diskvalifikovana, pa je ostala bez 9.000 evra, koliko iznosi njen nedeljni honorar. Sagovornik dodaje da je Miljana odmah po ulasku u reality počela da sprovodi svoj plan. Čim se vratila, skočila je na Zolu i počela da ga ljubi. Rekla mu je da su suđeni jedno drugom i da treba da se pomire. Njemu je sve to bilo malo sumnjivo, ali je pristao. Iste večeri joj je masirao noge, a zatim su počeli da se ljube. Iako su se mesecima kleli da više nikada neće biti zajedno, na kraju su legli u isti krevet i zaspali zagrljeni. Čim je Miljana kročila u belu kuću, najavila je da će imati seks sa Zolom. Jedva čekam da vodim ljubav sa Zolom. Vreme je za još jednu bebu, a on će napokon postati otac, kazala je Kulićeva i tako razotkrila svoje namere. Nišlika je već bila trudna na početku treće zadruge. Ona je u septembru ostala u blagoslovenom stanju, ali je na nagovor majke Marije abortirala.